Ovdje imamo jedan serijski prekidač koji, kao što možemo da vidimo, ispravan, ali je star i više nam se ne sviđa. Sada bismo želeli da ga zamenimo sa jednim malo novijim i lepšim. Ovo je šema našeg serijskog prekidača. Vidimo jedan dovod struje i dva odvoda struje, posebno za svaku sijalicu. Znači, svaku sijalicu neizmenično možemo da upalimo i ugasimo. Vidimo da nula vodi direktno u obe sijalice, a da bismo bezbedno zamenuli naš prekidač, isključimo naravno osigurač i zamenimo, tada kad nema struje zamenimo naš prekidač, stavimo neki novi, lepši ovako. Kada to sve završimo, ponovo uključimo prekidač, ne prekidač nego osigurač, i isprobamo naš prekidač da li radi, pali gas i trebalo bi da sve radi ako smo normalno zamenuli. Sada pristupamo vađenju ovog našeg prekidača. Odvrnut ćemo ove šrafove koji drže prekidač pažljivo. Oni koji su totalni početnici, predlažem da prvo pogledaju video o vađenju običnog prekidača, jer tamo mnogo više imamo bezbednosti, a ovih drugih koji su odgledali film mogu da nastave zajedno s nama. Prvo, kada smo izvadili osigurač, ponovo proveravamo da li neki kontakt nema struje. Vidimo da nema, znači dobar osigurač smo odvrnuli. Vidimo da ima dva odvoda i jedan dovod struje. Sada ćemo popustiti ove šrafove koji drže žice i pažljivo izvaditi žice koje su vodile do našeg prekidača. Kada to završimo, kada odvrnemo ove sve šrafove i pažljivo izvadimo žice, naravno vodit ćemo računa da, ako ne moramo, ne dodirujemo metalne delove, bez obzira što nema struje. Za svaki slučaj uvek se o tome vodi računa. Evo, sada odvrćemo i ovaj poslednji šrafić u žicu i vadimo naš prekidač koji, vidimo, ima dva odvoda i jedan dovod koji je zajednički za obe strane. A on je još uvek ispravan, ali rekli smo da ga menjamo zato što nam se više ne sviđa. Stavit ćemo novi, lepši prekidač. Sada smo ponovno kod ovih žica. Ukoliko smo slučajno zaboravili koja je žica dovod struje, vraćamo na trenutak osigurač i proveravamo. Evo, vidimo, ova gornja svetla, u stvari vi ne vidite, ali verovat ćete mi na reč, ova gornja ima struje, ove dve su odvodi. Znači, sada ponovo odvrćemo naš osigurač i nastavljamo dalje sa radom, sa ugradnjom ovog novog prekidača koji, kao i onaj stari, ima svoje šrafiće koji drže žice za dovod i odvod struje. Prvo ćemo montirati ovu našu žicu za dovod struje na mesto predviđeno za to na ovom novom prekidaču. Tako da ćemo odvrnuti prvo ovaj šrafić za dovod struje i ugurati našu žicu u predviđenu rupu. Naravno, zategnuti šrafić. Evo, sada smo to uradili, vidimo. Evo, ponovo ćemo ove odvode isto tako ugurati u svoja mesta gde se montiraju, zategnuti da žice ne ispadaju, i kada to uradimo, bit će spreman naš prekidač za dalju ugradnju. Evo i ovu drugu da sada namontiramo. Žice smo učvrstili i sada nastavljamo dalje sa ugradnjama ovog našeg prekidača. Ono što nam treba da dopremo do šrafića koji učvršćuju, to je jednostavno skinemo samo ove poklopce na prekidaču. I evo, vidimo, tu su ovi naši šrafići koji nam trebaju da bismo učvrstili ovaj naš prekidač. Malo pažljivo savijemo žice i prekidač montiramo na njegovo mesto u zidu. Prekidač je montiran na mesto, pritegnemo šrafove, pažljivo da ne pretegnemo, ali uglavnom osjećajno pritegnemo šrafove da ne ispada prekidač, ali da i ne pukne
pošto su ovi nežni. Kada smo to završili, vratimo ove poklopce koje smo izvadili da bi dopravili do šrafića i kada vratimo poklopce, trenutno ne radi jer nije vraćen osigurač, ali kad stavimo osigurač, evo sada smo stavili osigurač i vidimo da radi ovaj naš novi na mesto onog starog i time smo završili.